ukoliko ne budemo efikasni i ne budemo preduzimali određene mere. Naravno, tumačenja u medijima su bila i ovakva i onakva. Vreme pokaže zapravo ko je bio u pravu i kad to kažem, meni je žao što sam bio u pravu. Mi smo juče imali razgovore sa dva igrača, nadam se da ćemo napraviti dogovor, ali, znate, te anomalije su se kumulirale unazad godinama. Ono što je mene juče na neki način iznenadilo, to je da ni jedan ni drugi igrač nisu u prvi plan stavili određene finansijske obaveze koje nisu sporne, a ima i fudbalski klub Crvena zvezda prema njima, nego su stavili u prvi plan njihovo nezadovoljstvo sportskim tretmanom u fudbalskom klubu Crvena zvezda. Ako se fudbalski klub Crvena zvezda odnosi prema svojoj deci tako, onda mi kao nova uprava zapravo nećemo ništa promeniti. Naime, nastavit ćemo trendove da sopstvenu decu kupujemo za ogromne pare iz nekih drugih klubova, što se događalo u prethodnom periodu. Ja verujem da ćemo uspeti da razrešimo taj problem, s tim što ja razumem ta nezadovoljstva igrača, ali ne podržavam način na koji pokušavaju da to reše. Zašto? Zato što takav način, mislim da nije slučajan, čak je sinhronizovan i on nanosi opasnu štetu fudbalskom klubu Crvena zvezda, a ja mislim da to nije njihova želja. Oni su mladi momci i eto, koliko sam ja i ovlašćen i zadužen, probat ću da pomognem i njima i naravno i fudbalskom klubu da se iz takve situacije izvučemo. Odnosno da je rešim. Plašite li se? Pa ne plašim se, zato što sam čuo da ima tih indicija. Sad ne bih pominjao imena, ali moja poruka je jasna da to ne treba da rade ukoliko vole i poštuju Crvenu zvezdu, bez obzira na sve probleme i muke koje su doživeli i preživeli u fudbalskom klubu Crvena zvezda. Sve se možemo dogovoriti sa njima, njihovim roditeljima, menadžerima i naći rešenja na obostrano zadovoljstvo. Ovim putem koji su krenuli, mislim da će svi imati štetu. I to ogromnu štetu i fudbalski klub, a i oni pojedinačno. Ali opet vam kažem, ja razumem posle jučerašnjih razgovora njihove probleme vezane za nezadovoljstvo sportskim tretmanom. Koji odlučio da bude dao da jedini 100% uplaće? Kojim slučajem? Koji odlučio? Odlučio upravni odbor. A da ne bi mistifikovali stvari, to nema nikakve veze sa Zoranom Stojadinovićem, niti sa njegovim menadžerom. Dao da je isplaćen da bi ostao u istim bojama kluba koji je crveno-belih boja. A čini mi se da su bile neke druge zamisli da Dauda ode bez obeštećenja i promeni klubske boje, a da pri tome mu platimo i ovo što treba da mu platimo, što smo mu platili. Njegovim menadžerima i komisije nismo platili. Predstoje razgovori oko statusa Daude. Da li je zvezda ili nije zvezda? Što sad mora ekonomski da se računa. Da li je iniciralo ovakav reakciju igrača, jer oni nisu 100% isplaćeni. Moguće, ali to je iniciranje, ako je to iniciralo, onda je taj koji ih je podbunio veliki protivnik Crvene zvezde. Jer Crvena zvezda ne može da bude namagrčena u smislu da vam Dauda ode besplatno i još da mu platite ono što je igrao. I to je jedini razlog zašto je urađeno ovo što je urađeno, na kraju krajeva mi vodimo politiku kluba. Ja nisam iz sportskog sektora, a od januara sam pričao o nekim štetnim stvarima, između ostalog i štetnim naslovima koji su se pojavljivali u pojedinim medijima da smo dobili sve pare od Gazproma, pa nismo dobili sve pare od Gazproma, tako da za te sve probleme što nisu pričali treba pitati one koji su u sportskom sektoru. A pa to je verovatno razmišljaju. Kako da neće, mislim, Zvezda ne može da postoji bez igrača. Tako da, a ja imam veliki problem shvatanja da gubimo sopstvenu decu. I to pričam i, evo vama, direktno kažem, omladinska škola Crvene zvezde je srušena. I poručujem ponovo da je stanje u fudbalskom klubu Crvena zvezda takvo
da je sve moguće i ono što me plaši to je da se svi ovi problemi izmaknu kontroli. Jer znate, i mi koji ne nosimo možda odgovornost po nekakvim papirima vezanim za statut, a radimo svoj posao, imamo granicu svog trpljenja. Jedno je slikati se, drugo je raditi. A treće je slikati se i raditi. Na tome, ajmo da probamo svi da zaštitimo fudbalski klub Crvenu zvezdu. Ne mislim da će bilo ko u Srbiji biti sretan ako se Crvena zvezda strmoglavi.